Već je zagrljaj dovoljan da se stvori osjećaj duboke intimne povezanosti. Već zagrljaj. I znaš koliko to traje. Znači, zagrliš nekoga i oksitocin se izluči. Zagrliš onako, jel? Izluči se, to traje 6 mjeseci. I to znači da osoba može da se 6 mjeseci muči sa pokrenutim skriptom koji nije završio svoj ciklus. Poštovani gledalci, evo nas u novom NT podcastu Nauka i teologija. Danas imamo uvaženog gosta, doktora sistematske teologije, Marka Lukića. Doktore Lukiću, kako ste? Dobro sam. Hvala na pitanju i ne znam sad, ti vjerojatno imaš publiku, tako da evo, pozdravljam publiku tvoju. Tako je, hvala. Drago mi je što ste danas sa nama i drago mi je što ćemo pričati o jednoj baš jako dobroj temi danas, a vi ste baš ovdje, ja bih rekao, kompetentni. Dakle, u pitanju je pesma nad pesmama i mnogo ima tu raznih ideja i ja bih rekao i nekih zabluda, tako da volio bih da se neke stvari ovdje reše, tako da evo, spremio sam nekoliko pitanja za vas. Pa pre svega, da li možete da kažete o čemu se radi, o čemu govori pesma nad pesmama? Mnogi kažu to govori o Jahve u Izraelu ili o Isusu i crkvi. Neki kažu da je to poetički izražaj ljubavi dvoje mladih. O čemu govori pesma na pesmu? Pa, moje mišljenje je da je to, da je u pitanju ljubavna poezija. Ako bismo bilo šta drugo pokušali da zaključimo, suviše se komplikuju stvari. Zato što mi imamo istoriju tumačenja pesme nad pesmama, do kakvih sve zaključaka su ljudi stigli pokušavajući da ovu pesmu shvate na neki drugačiji način. I bukvalno, ajde sad možda da... da budem malo slobodniji i da kažem da imate utisak kao da vas neko pravi ludim kada čitate takva tumačenja. Dakle, jednostavno, na osnovu čega iz teksta je izvučeno da su, recimo, ne znam, ajde sada kažemo, grudi ženske, tamo stari Novi Zavet. Na osnovu čega iz teksta. Dakle, jednostavno, imate osjećaj kao da neko pokušava da vas prevede žedne preko vode, da vas vuče za nos, jednostavno bilo kakvo drugo tumačenje je bukvalno to. Tako, dakle, osjećaj imate da, ne znam, neko tu izmišlja. Eto, to je to. Vrlo kratko. Kratak odgovor. Hvala puno. Dakle, i meni se isto to čini, evo, vidio sam neko tumačenje, ja mislim da se pominje 60 stražara, ne mogu sad da nađem, i onda kažu, to je Biblija. Ja vam, zašto Biblija? 60 stražara, kako je to veze ima sa Biblijom? Ali, 6 knjiga. 6, da, možda tako nešto, pa kao okruglo i ajde, ne znam, da li je to baš namjera autora. Tako da, evo sam još jednom, ako možete, o čemu zapravo govori pesma na pesmama, šta je glavna tema, da kažem, možemo tako da. Pa, glavna tema je zapravo, vrlo sekularna. Dakle, u stvari, ne mogu da kažem sekularna, ona je životna. Dakle, dvoje mladih koji su se zaljubili. Dakle, i ja nekako, način na koji je tekst pisan, on nema jasnu strukturu, nema zaplet, nije narativski. Dakle, ne opisuje događaje. Događaji su kao da su, kako kažem, pozadina. Dakle, obično su događaji u Bibliji glavna stvar, a ovdje su događaji pozadina, a u prvom planu je u stvari šta se dešava u muškarcu i ženi kada se zaljube. Dakle, i šta to, kako oni to verbalizuju. Bukvalno je tako nekako prikazano. Dakle, da,
nema događaja, da su događaji sporedna stvar, a da je glavna stvar emocija, da je glavna stvar ono što se u njima dešava. Centralna stvar, central stage, dakle, na glavnom onom, dakle, na glavnoj pozornici je to, nešto što se iznutra događa, što oni verbalizuju i ta veza između njih i priroda te veze, dakle, te stvari. Odlično, slažem se. A da li možemo da na neki indirektan način izvučemo, na primjer, ok, pesma govori o odnosu dvoje mladih zaljubljenih, ali iz toga mogu da izvučem neke implikacije na moj odnos sa Bogom i slično? Biće tokom razgovora jasnije zašto mislim da ne može skroz da se to tako uradi, ali mislim, može, mislim, to je, Biblija je javni dokument, ljudi ga čitaju i tumače kako god im je blisko i ako neko u tome može da pronađe neku korist u tom pravcu, ja nemam ništa protiv, s tim što ne bih nikada rekao da to je jedino značenje i to je glavno značenje. Dakle, ne, ja i dalje insistiram da je glavno značenje ovo, a da li nekom to koristi na neki drugi način u smislu nekog, šta ja znam, približavanja Bogu, ajde kažemo pastoralni, praktični, duhovni način, da on to, tu ja ne ulazim, ali ne bih nikada dozvolio da se kaže da glavna tema pesmama je u stvari opis, jedan alegorijski opis ljubavi između Boga i crkve ili Boga iz Izraela i tako dalje. Ne, ne. Dobro, ali zašto? Znači, da li imate neke argumente zašto to ne prihvatate? Zar ne odgovara na neki da. Muškarac kao da je Bog, a žena kao crkva? Ima ta neka konotacija u Bibliji generalno, pa zar nije to nekako logično? Da, ali u kojoj literaturi je ta konotacija? To je u proročkoj literaturi. Dakle, u proročkoj literaturi ili u parabolama, vi vidite tačno, a ovo je mudrosna knjiga. Dakle, ovo je knjiga koja govori, mudrosne knjige imaju za cilj da objasne na neki način da govore o prirodi života, o prirodi čoveka, i o tome ćemo malo pričati. Dakle, nije samo, dakle, u samom tekstu vi nemate ništa što bi moglo da sugeriše da je u pitanju neka alegorija koja govori o nečemu drugom. Kada Isus, recimo, priča o, ne znam, parabuli o 10 devojaka, on kaže carstvo nebesko kao, ovde vi nemate to. Znači, nemate tu vrstu poučavanja, nego imate jedno delo koje od početka do kraja ljubavna poezija. I sad vi možete da je proglasite za ovo ili za ono, ali priroda samog teksta nije parabola, nije metafora, nije alegorija. Dakle, nemate to. Vi možete da je proglasite za to, ali postavlja se pitanje da li je to legitimno. Ja mislim da nije. Ja mislim da nije. Izuzetno objašnjeno, hvala puno. Dobro, a sad pitanje vezano za to, pošto ste rekli da je mudrosna literatura, kakve ona ima veze sa drugim mudrosnim literaturama, jer ovde očigledno govori o zaljubljenosti dvoje mladih, dok ostale mudrosne literature, Jov, priče Solomona, nekako su drugačije. Šta ih povezuje teološki i zašto je ono uopšte u kanonu, jer ne pominje se čak ni Božje ime. Šta je sa ovom knjigom u pitanju? Pa, ajde prvo krenemo od tog pominjanja Božjeg imena. Dakle, ima samo jedna knjiga u Bibliji u kojoj nedvosmisleno nema u sebi Božje ime, da se pominje ni na koji način, a to je knjiga Jestiri. Mada neki smatraju da se i tu implicitno misli na Boga kada Mardohej kaže doći će pomoć Izraelu s druge strane. Dakle, da se implicitno tu misli na Boga, zato što je Bog vrlo često u Bibliji, u Starom Zavetu, prikazan kao pomoćnik koji dolazi u pomoć Izraelu. I kad kaže Jestiri, ko zna zašto si ti došla tu dovedena, to se uklapa
ono što Isus govori da su da Bog je taj koji dodeljuje pozicije moći ljudima i tako dalje. Tako da implicitno čak i kod Jestira imate to. Međutim, ono što pesmu nad pesmama, u stvari mudrosna literatura opisuje, nije samo Bog, već i vrlina. Dakle, imate jako puno Solomunovih one-linera. Znači, u jednoj rečenici on kaže poslovicu u kojoj, dakle, koja je poslovica je sama celina za sebe i govori o vrlini ili govori o prirodi, ne znam, zlih ljudi ili prirodi mudrih ljudi ili šta god, ali opisuje ljude i oni kao celina. Znači, ne pominje Božje ime. Dakle, onda šta bi trebalo sad to iscepkati i reći, e, ovo nije, ne pripada kanonu i zato što ne pominje Božje ime. Jer same te poslovice su celine za sebe. Da, u redu. Priče Solomonove, recimo, u drugim delovima spominju Boga non stop. Da je mudrost kod Boga i tako dalje, tako da je Bog izvor mudrosti i tako dalje, i tako dalje. Međutim, ovde imate puno drugih delova gde govori samo isključivo o vrlini, i onda je dakle opisuje vrlinu, je li tako? I vrlina je jedna od stvari koja, dakle, koja je tema, jedna od tema koje se spominju i u tim poslovicama koje uopšte nemaju, ne opisuju ništa Božije. E sad, što se tiče pominjanja Božijeg imena, vi imate u pesmi nad pesmama, 8. glava, 6. stih, koji kaže: metni me kao pečat na srce svoje, kao pečat na mišicu svoje, jer je ljubav jaka kao smrt i ljubavna sumnja tvrda kao grob, žar je njen kao žar ognjen, plamen Božiji. Ovde gde stoji plamen Božiji, je jevrijska reč šalhebetjah, koja je u stvari složenica dve reči šalhebet, koja govori o, što je plamen, i jah, što je skraćenica od Jahve. Dakle, Daničić je to preveo sa plamen Božiji i ja mislim da je u redu. Postoje različita tumačenja da to nema veze, da je to samo neka vrsta augmentacije plamena, dakle da je plamen Božiji, dakle kao da mu je dodato plamen Božiji, ne da bi se govorilo o Bogu, nego da bi objasnilo jačinu plamena. I da kao nije to Božije ime i tako dalje. Međutim, većina smatra da jeste, i sad ako ćemo već tehnički, eto, verovatno se spominje Božije ime, ali bez obzira, čak i da se ne spominje, sama rasprava o vrlini, o toj vrlini ljubavi, posvećenoj ljubavi između muškarca i žene. Dakle, to je ekskluzivno. U pesmi nad pesmama ta njihova posvećenost je ekskluzivna. Ona isključuje sve ostale. Dakle, isključuje čak i bogataše, isključuje Solomona, isključuje najveće moćnike, čak im se podsmeva ta ljubav. Čak se podsmeva i čitavom Solomonovom haremu. Dakle, vi vidite da jednostavno ta ljubav je nešto što je stvarno veliko i vrlinsko, ajde tako da kažem. Takođe, hoću da podsjetim da je čovjek stvoren po Božjem obličju. I kada to spojimo sa onim što je Calvin rekao, Calvin je rekao, kaže: naša mudrost u onoj meri u kojoj je treba smatrati istinskom i čvrstom mudrošću sastoji se skoro u potpunosti iz dva dela, od spoznaje Boga i spoznaje nas samih. Ali pošto su oni međusobno povezani mnogim vezama, nije lako odrediti šta od njih prethodi i rađa ono drugo. Tako da, u suštini, ono što je moja poenta jeste da ako je čovjek stvoren po Božjem obličju, što više ti
se baviš tom ljudskom vrlinom, ljudskim vrlinama, tim dobrim stranama, ljubavnim stranama čoveka, ti na neki način sve više se približavaš Bogu, hteo ili ne hteo, jer sve više otkrivaš tu bogolikost ljudsku koja je duboka. I to je vrlo evidentno u načinu na koji se razvijala psihologija. Psihologija je, dakle, što je više se antropologija izučavala, to je sve više postojala potreba da se na neki način taj duhovni aspekt ljudski razmatra. I onda neizbježna priča o Bogu i o toj vertikali koja je jako izražena, dakle, odnosno kao potreba ljudska. Dakle, kako objasnim, i te kako izučavajući tu ljudski kapacitet da voli, i te kako ta tema vodi ljude ka Bogu i razmišljanju o Bogu uopšte. Odlično objašnjenje, hvala puno. Ali sada nekako se postavlja pitanje zašto bi jedna knjiga bila posvećena samo da se priča o tome, o ljubavi, o odnosima dvoje mladih i tako dalje, zar ne bi trebalo neki nadahnuti biblijski prorok ili pisac da piše o teologiji, šta će biti na nebu i tako dalje, zašto bi se o ovome pričalo? Pa, aj sad, to je malo dualističko pitanje koje možda otkriva jedan određeni način razmišljanja. Šta je dualizam? Platonistički dualizam, naročito, dakle, Platon je verovao da mi živimo u svetu senki, a da je stvarna realnost to nešto iznad ovog sveta. I onda kad se to ukrsti sa hrišćanstvom, rezultat je da mi zapravo ovde ne živimo onaj pravi ljudski život, nego da čekamo da počne nebo i obično to ljudi zamišljaju posle Hristovog drugog dolaska. I da tada tek ćemo mi moći da živimo istinski, doživimo istinsko ljudsko iskustvo. Ali ono što je poruka Hristova bila, jeste da je nebo ovde. I da to što mi čekamo da počne, je već počelo, i da mogućnost da volimo na način na koji se opisuju pesme u pesmama je već prisutno. Dakle, da je to već tu i da ne postoji neka, ajde kažem, ne postoji razlog da bi se to odlagalo. On kad kaže Carstvo nebesko je tu u vama ili među vama, to je nešto što je definitivno. On je rekao: "E, carstvo će doći." Ne, ono je već počelo. Dakle, ono je već počelo, i to je ono što je moj odgovor ovde. Ja ne bih mnogo ni pitao teologije, pravo da ti kažem. Možda će sad ovo biti kontroverzno. Mnogo pitao teologe šta znači voleti. Zato što u istoriji uglavnom su teolozi bili neki monasi koji su se posvećivali tome i koji su iz perspektive nekog monaškog života bez porodice govorili o svemu ovom. S druge strane, čak i teolozi koji imaju porodice vrlo često provode svoj život u bibliotekama. Tako da, ovo je sjajna priča, zapravo, da dvoje običnih ljudi, običnih, nije Solomon, nije, ne znam, ovaj teolog, ovaj rabin, ili nego obični ljudi, da vi vidite koji je kapacitet za ljubav
tu, koji kapacitet za ljubav tu postoji u čoveku. Dakle, taj kapacitet je realan. I taj kapacitet je ogroman i moćan i može da bude i destruktivan i tako dalje i tako dalje. Dakle, jako puno toga. Htio sam samo još i da dodam da možda to odsustvo pominjanja Božijeg imena u pesmi nad pesmama, koje se bavi najintimnijim ljudskim odnosima, možda nešto ipak govori o Bogu. A to je da je Bog džentlmen, da nije voajer, da jednostavno ljudima daje privatnost kada su u tom nekom ljubavnom zanosu. Ovo je jako dobar odgovor zapravo. Znam da je Hitchens ateista zamerio kakav je to bog koji gleda šta ti radiš sa svojom ženom u spavaćoj sobi i tako dalje. Možda baš ova ideja koju ste vi rekli iz pesma nad pesmama baš daje taj naglasak da bog i jeste na neki način džentlmen i daje neku U pesmi nad pesmama on se ne meša, dakle, možda je to baš onako, baš jedna lepa ilustracija u stvari kakav je Bog stvarno. Odlično, pričat ćemo posle o drugim kulturama, kako su oni gledali to. A evo sad, sledeće pitanje je zašto vernici generalno izbjegavaju da čitaju pesmu nad pesmama? Znači, nebitno koje su denominacije, na primjer kada pitamo nekoga, hej, šta proučavaš? Teško će odgovor biti, evo, baš čitam pesmu nad pesmama. Zašto je to tako? Zašto ljudi izbjegavaju ovu knjigu? Ne znam, moja prva neka misla je treba pitati vernike, znači treba pitati ljude pojedinačno, ali ajde da prvo krenemo od istorije. Istorijski gledano, jevrejski rabini, a naročito hrišćanski alegoričari, su tumačili pesmu nad pesmama alegorijski, jer nisu mogli da prihvate da bi jedna takva sekularna pesma o ljubavi dvoje mladih ljudi bila toliko značajna da bi ušla u sveti kanon. I hrišćanski alegoričari su dodatno bili pod uticajem tog platonističkog dualizma i gnostičke ideologije, tako da su sve što ima veze sa telom, na bilo koji način, doživljavali kao grešno. Jer kao aksiom kod gnostika naročito, materija je za njih zla po svojoj prirodi, po svojoj suštini. I onda, pošto se tu radi o telu, dakle, pesma na pesmama mora da se tumači alegorijski, da ne bi sad ispalo da je li tu uzdiže telo, jer mi smo znači, aksiomatski prihvatili da je telo zlo. Telo nije zlo. Dakle, Bog je kad je stvorio Adama, dakle, muškarca i ženu, on ih je stvorio kao telo. I onda je rekao, dobro beše veoma. Dakle, on je rekao za telo. Dakle, to nisu bili neki duhovi pa su sad padom postali telo. Ne. Nego su to bila telesna, savršena telesna bića. Ja mislim da glavni razlog zašto je pesma nad pesmama toliki problem jeste tema koju se bavi. A tema je ljudska seksualnost. Znači, kada se sve skloni, vi vidite da je u pitanju, dakle, priroda ljudske seksualnosti je takva da u njoj postoji jedan instinktivan element. Dakle, element koji nije racionalan, koje kao, ajde da se programerskim jezikom izrazim, kao jedan skript, okay, koji kad se pokrene, on mora da odradi svoju sekvencu do kraja. Dakle, to je priroda njegova. I priroda skripta je takva da se skript, kad se pokrene, on se vrlo brzo preliva u javni prostor. On postane vidljiv da kod nekog je to pokrenuto. I onda postaje predmet pogleda i diskusije. I to može da osramoti ljude. Ljudska seksualnost može da osramoti ljude u javnosti.
kad se pokrene, može da ih osramoti. Jer seksualnost je najčešća tema viceva. Seksualnost je 100% tema pornografskog iskrivljenog načina prikazivanja, učenja ljudi šta je seksualnost. Seksualnost je takođe alatka zavođenja i manipulacije. I ljudi uopšte ne veruju, dakle iz iskustva, živeći u ovom svetu, u takvom okruženju, u takvom društvu, ne veruju više tim impulsima kod sebe, ne veruju tom skriptu. I zato možda i ne veruju pesmi nad pesmom. To je prvi razlog. Drugi razlog, možda tema kojom se pesma nad pesmama bavi trigeruje skript kod nekih ljudi dok čitaju. Jer je pesma na nekim mestima eksplicitna. Dakle, opisuje strast, opisuje poljupce, erotsko milovanje, opisuje ženski pupak, grudi, i puna je eufemizama za seksualni akt. I onda ljudi ne znaju šta da rade sa tim. Dakle, ne znaju šta, kad se pokrene taj skript, ne znaju šta da rade s time. I naročito je nezgodno ako se skript pokrene u crkvi. Ako se pesma na pesmama čita u crkvi ili pred ljudima koji su duhovni, šta ja znam, na venčanjima, u nekim tim duhovno-sekularnim događajima, jer venčanje je i sekularni čin takođe. A treće, pesma nad pesmama može da bude podsjetnik, recimo, zašto ljudi ne vole da čitaju to. Može da ih podsjeća, može samce da podsjeća šta propuštaju u životu. Ili može da podsjeća starije šta više nikad neće imati u životu. Ili može da podsjeća mlađe ljude, ljude srednjih godina, koliko im puno nedostaje u njihovim brakovima, vezama, šta god. Tako da, ko zna, ja ne znam, treba pitati ljude šta od ovoga je ono što im je što im je neprijatno dok čitaju pesmu. Fantastično, hvala puno. Idemo dalje. Dakle, kako se opisuje ljubav u pesmi nad pesmama? Šta je zapravo ljubav u celoj toj knjizi? I kako se dvoje mladih odnose jedno prema drugome? Pa, sama forma je takva da deluje, dakle, ona, kažem već, nema nikakav događaj, nema, događaji su pozadina samo. Ona meni lično, pesma nad pesmama, više liči na zbirku isečaka iz dnevnika dvoje zaljubljenih, muškarca i žene. I tu nema jasnog uvoda, nema zapleta, nema raspleta, sve nekako nabacano. I u stvari ja mislim da to, ta nabacanost zapravo prikazuje tu iracionalnu stranu, taj skript. Dakle, da taj skript je u stvari jedno duboko, duboko privlačenje koje ne može da se kontroliše čak. Znači, ne može da mu se naredi. Ne može kaže, ja sad neću da budem zaljubljen. I sad ja neću da budem zaljubljen. Ne, jednostavno skript, on vrti sam. Isto tako, mislim da ono što je opisano u pesmi od pesmama nije zrela ljubav, već je zaljubljenost. Govori o privlačenju. I ona zapravo pokazuje kako dva racionalna bića se ponašaju kad je taj instinktivni skript pokrenut. Okay? Kada se biologija pokrene, kako razum pokušava da isprati to. I onda tu je, tačno se vidi da način na koji razum pokušava to da isprati uopšte nije vešt, ali je realan. I ta neveštost i ta, ne znam, možda trapavost, način na koji se oni izražavaju i tako dalje,
je ono u stvari što čini čitavu tu ljubav i zaljubljenost autentičnom. I vi vidite tačno da se oni vole i da to nije nikakvo foliranje. Ona ne može da izdrži bez njega, on ne može da izdrži bez nje. Ima tu puno bola, puno patnje kad su razdvojeni. To je sve, kako vam kažem, tu postoje vapaj, tu ima, to je sve bez blama rečeno. Dakle, bez sramote i vi vidite da tu njih više baš briga koji ih sluša i koji gleda. Znači, zato što je taj skript toliko moćan i te njihove emocije su toliko jake da oni će preskočiti, ne znam, planine, mora, okeane da budu zajedno. To je neverovatno. Super, međutim, neko čak kritikuje zaljubljenost, kažu to je zapravo demonizovanost, znači neko je zaljubljen i samo mašta o tome, opterećen je, umesto da radi neke pametnije stvari i tako dalje. Kako komentarišete to, recimo? Evo, samo mu recite da pročita pesmu nad pesmom, ne treba ništa. Ona je u Svetom pismu, mislim, ako je demonizovanost to, onda takvi ljudi ne znaju ništa o biblijskom Bogu, niti o ljudima, onakvima kakve ih je Bog stvorio. Mislim, proglasiti ovako nešto za tako nešto ružno, možda mnogo više govori o tim ljudima nego pesmi nad pesmom. Apsolutno, odlična poenta. Međutim, ajde se vratimo samo kratko, znači, da li možete da definišete na nekako ljubav? Šta je to zapravo ljubav prema Bibliji ili pesmi nad pesmama? Nismo to nekako dovoljno obradili. Da li to je emocija? Da li možemo tako da kažemo ili kako? Ja sam adventistički teolog. To znači da imam holistički pristup svemu, pa i ljudskom iskustvu. Svakako da ljubav podrazumeva emociju. Međutim, ljubav nije samo emocija. Ljubav je Emocija je psihološka pratilja, ako mogu tako kažem, ljubavi. Ljubav ima veze sa ljudskim duhom, sa voljom, dakle sa tim voljnim elementom, koji ja smatram da je centralni, da je na tom nivou, na voljnom nivou mi imamo apsolutnu autonomiju i to je ono što nas čini slobodnim bićima. Niko ne može nikog da natera da ga voli. I zato je i ljubav nešto što nije na nivou emocije, baš zato što emocija može da se pokrene, ona može da se izmanipuliše i tako dalje. Ali to ne znači da emocije ne prate pravu ljubav. Uvek je prate. Ja sam imao jedno predavanje u kome sam pokušao da objasnim da ljubav ima neke razvojne faze. I tu sam rekao, i kroz to se najbolje i vidi u stvari šta je ljubav. Prva stvar kod ljubavi, najrudimentarniji oblik ljubavi, dakle najniži, je respekt, znači poštovanje. Šta to znači? To znači da ja svojom voljom neću da namećem svoju volju drugome. Znači, to je respekt. Znači, prva stvar jeste da moja volja ne želi da drugog poseduje, ne želi da drugog kontroliše. To je prvi korak. To je najniži oblik ljubavi. Znači, a to je da volja moja neće da se meša u tvoju volju, nego je respekt. To je prvi. Druga stvar jeste da kad sam sa nekim koga respektujem. Ono što počne da se rađa u osobi, tako kad smo na jednoj zdravoj
znači bliski, ali na zdravoj distanci, u smislu da niko ne kontroliše nikog, ono što se javlja jeste dobra volja. Javlja se dobra volja. Znači, kada ja ne kontrolišem osobu, niti osoba kontroliše mene, prirodno se javlja dobra volja prema toj osobi. Znači, to je drugi nivo. Drugi nivo je dobra volja. Prvi je respekt da neću da te menjam, drugi je dobra volja prema drugoj osobi. I treći nivo je kada ja iz te dobre volje tražim načina da pomognem toj osobi da procveta, da doživi procvet. Ona. E, to je ljubav. Znači, to je kao neka vrsta opredeljenja, kao neka vrsta ulaganja, ulaganja sebe u tuđi uspeh, u tuđi procvat, u tuđi uzlet. Ne znam da li je to Jako dobro objašnjeno, slažem se isto, baš duboko objašnjeno, tako Ali da. to je ono, kad pričamo o to govorimo o zreloj ljubavi. Ovde, znači, njenim, a ovo je onako, to je ono privlačenje, to početno, bez kog nema uopšte tog početnog spajanja dvoje da bi uopšte moglo da dođe do okej, respekt, i onda idemo dalje, dobra volja i to sve što uz to dolazi. Super, i jako mi je lepo što ste rekli da dvoje mladih običnih ljudi su skapirali šta je ljubav, a možda mnogi teolozi, mnogi filozofi ne mogu da skapiraju tu ljubav jer mnogo čitaju knjige, mnogo zaluđeni su mnogim idejama i onda možda baš promakne im to. Vidi, ima još jedna stvar. Ograničenje raznoraznih teologa, filozofa i tako da, odnosno ljudi koji posmatraju svet kroz knjige, okay, kroz teoriju, odnosno racionalno žive život iz glave, oni doživljavaju ljudsko iskustvo tako kao teoriju, kao neki zapis u nečem, ne kao iskustvo, ne kao doživljaj. Ovo dvoje nisu ukapirali ništa. Oni su se samo prepustili skriptu. Oni su se prepustili tome što je u njih ugrađeno stvaranjem, a to je da se između muškarca i žene javlja takva veza da jednostavno se ostvaruju one reči koje je Adam rekao da će dvoje da postanu jedno telo. Da žive, dakle, dve volje, a jedan život. Dakle, formiraju jedan život, a dve ličnosti. Tako da, to su, kako, to je, ne znam, meni se čini da je to, muškarac i žena koji se vole, je najbolja slika, trojstva, u stvari. Jer to je Bog u hrišćanstvu je jedna zajednica, tri ličnosti koje se vole međusobno toliko da ne možeš da ih odvojiš. Ja volim ono kako pravoslavci tumače zašto kad se krstiš moraš da staviš tri prsta, ali da ih jako stisneš. Ne znam da li si čuo za to. Moraš da jako stisneš. E, to simbolizuje tu to jedinstvenost unutar trojstva, da su nerazdvojivi, da ne možeš da... E, to je nešto slično i ovde, dakle, ta vrsta privlačenja u stvari stapa dvoje u jedno. I ta vrsta, ta zaljubljenost, ona možda nas je i osramotila i ako nije bilo uzajamno i tako dalje, to sve može da se desi i to mogu ljudi da imaju loše iskustva sa ljubavlju i da zbog toga ne vole sve to i ne žele da se prepuste skriptu, ali sam skript sam po sebi nije loš. On ima svoju funkciju, ima svoju svrhu, ima svoje radosti, ima svoje rizike, ima svoju patnju. I to je sve dobro. To je sve okej. Da li možda nije taj skript na neki način greh, neko bi rekao, možda nas to goni, a treba se borimo protiv toga, da nema toga, da uključimo razum i da isključimo emocije nekako, da to vodimo nekako striktno, racionalno. Šta kažete na to?
ako isključiš emocije, onda više nisi celovito ljudsko biće. Ne. Čim nešto fali, mislim, ajde, nema veze, uzmi emocije, isključi razum. Evo, probaj da živiš život bez razuma. I si u opasnosti, je tako? I u istoj si opasnosti ako probaš da živiš život bez emocija. Potpuno ista opasnost. Ja mislim da, ajde, osim što emocije umeju da nas upozore na određene opasne situacije i sumnjive, ali mi kada isključimo emocije, mi postajemo opasni. Zato što nekada emocije mogu da nas zaustave, empatija može da nas zaustavi, empatija je emocija, može da nas zaustavi da ne učinimo, da nekog slabijeg ne povredimo. Ali ako nema te emocije, ako nema empatije, znači mi postajemo vrlo, vrlo opasni. Psihopate su ljudi koji su to isključili. Znači, dakle, sve ima svoju svrhu i treba, nikako ne smemo da, mislim, treba da probamo da naučimo sve životne lekcije koje je potrebno da bismo mogli da rukujemo svime onime što nam je dato stvaranje, uključujući emocije. Super, hvala vam. Idemo dalje. Znači, kako je viđenje seksualnosti u pesmi nad pesmama u odnosu na druge kulture iz tog vremena? Kako su drugi narodi u periodu kada je pisana knjiga razumeli seksualnost? Da li su se povezivale sa njihovim ritualima i tako dalje? I takođe, da li ova knjiga, već ste pomenuli tu ideju, ali da li možete proširiti, da li je ova knjiga zapravo kritika nad pornografijom, masturbacijom? Da li možete malo više još o tome nešto reći? Pa evo, ljudska seksualnost je u pesmi nad pesmama prikazana kao nemagijska, kao obična stvar. Dakle, potpuno obična osobina ljudi. Okay. Nema magijska, božanska svojstva, jer u okolnim narodima, naročito u hananejskim kultovima, gde su Jevreji došli, dakle oni su došli u hanansku zemlju, u stvari, gde su Hananeji bili glavna kultura i to su polako ih isterali. Dakle, Hananejci su obožavali boga plodnosti, koji se zvao Val, ili Bal, i tu se verovalo da seksualni čin oslobađa božansku silu u svet, da osvežava reproduktivne snage prirode, da osnažuje, da stimuliše plodnost životinja, da čak osnažuje i cara koji vlada. Dakle, da ta energija, pretpostavljam da je u pitanju orgazam, da je to ono što oni smatraju, da to oni na neki način udahnjuju u svet energiju tu, neku božansku. I zato je služba Valu, bogu plodnosti, podrazumevala seks kod kuće, dakle, normalan, jel? I hramsku prostituciju. Dakle, i vi u pesmi nemate to. Nemate uopšte nikakve naznake da je seks nešto tako da ono znači Bogu. Okay? Seksualnost ljudska znači ljudi i ona je data ljudi. I prikazana je kao prirodno svojstvo stvorenja, ništa što je povezano sa Bogom. Osim toga, ona je prikazana kao duboko lična i intimna. Dakle, njih dvoje su se jednostavno prepustili tom skriptu, je tako, tom zanosu ljubavnom. I oni nisu, nije ih sramota zbog toga. Čak ni pred javnošću, u jednom trenutku žena doziva svoje drugarice i otvoreno deli sa njima šta ona osjeća prema svom izabrani. Dakle, u tom smislu
pesma na pesmama ima neki kao prizvuk Edema, kaže, gde kaže bili su oboje goli i ne beše ih sramota. Dakle, nije potpuno intimno, duboko, odsustvo bilo kakve osude, oni su tu kao u toj bašti. Dakle, zato je sve okolo je u pozadini. Zašto? Zato što je ono što vi doživljavate, opise kako se doživljava, kako on nju opisuje, to je sve kroz voće, kroz rodnost, kroz, a sve to povezano sa Edemom. Tako da, dakle, to je ovaj viđenje seksualnosti u pesmi od pesmama. Da li je to kritika nad pornografijom, masturbacijom? Pa ne bih rekao. To ja mislim da ima kritike za te stvari, ne baš za pornografiju, ali za ono što u Novom Zavetu se naziva porneija, bludničenje, je li tako? Ali u drugoj, dakle, imate u ovim u pričama Solomonovim, o bludnici koja bukvalno pravi zamku za mladića, kaže bezumnog i tako dalje. Ali mislim da je ovo više prikaz alternative svim tim izvitoperenim shvatanjima ljudske seksualnosti. Da je to u stvari prikaz funkcionalne ljudske seksualnosti. Šta je to što nije osuđeno pred Bogom? Okay. Ona je kao neka vrsta etalona za ljudsku seksualnost. Nije direktna kritika bezbrojnih falsifikata. To bi bilo, ne znam koliko bi onda knjiga trebalo se napiše, ne bi bilo 8 glava, ne bi bilo 808, verovatno. I mislim da je zato i stavljeno u kanon da bude opis kako izgleda kada skript radi optimalno. Kada skript radi funkcionalno. Da je zato stavljeno. Zato što mi imamo problem nakon tog jela sa drveta poznanja dobra i zla, mi imamo problem sami sa sobom. Mi imamo sramotu u odnosu na sebe same, kao da smo počeli da osuđujemo sami sebe. Zbog načina na koji smo stvoreni. I onda se pokrivamo i onda tako imate te stvari. Ja mislim, tamo je rečeno, ono, to je neki rudimentarni savet da žena kao će da se spasi rađanjem dece. U stvari nije, nego su njima, zbog toga što ih je bilo toliko sramota, da oni nisu hteli ništa da imaju uopšte sami sa sobom. To je tolika bila otuđenost od sebe samih da je onako moralo kroz zapovesti, kroz naredbe, da im se nekako probija taj osjećaj sramote u odnosu na sebe same, da se lomi to možda i grubo, dok ne dođu ljudi do toga, do svesti da ti si takav stvoren, stvorena i to je sve okej. Okay. I to je Božja volja i to što doživljavaš kad te privlači neko, to je sve u redu. To je tako, tako ti je to i Bog dao, tako treba da bude. Tako da, ja mislim da je to potrebno. Potrebno je, naročito danas, kada ljudi seksualnost doživljavaju na strašno izvitoperen način. Strašno. Isto je kao u paganstvu. Ili se odaju na totalno ludački, dakle, bolestan način, ili potpuno uzdržavanje od toga. I jedna i druga krajnost odlaze u smrt. Dovode čoveka do toga da mu se život ogadi. I potpuna abstinencija i potpuni promiskuitet. Dakle, ovo je nešto kada, dakle, pesma nad pesmama nam kaže da je bezbedno prepustiti se tom skriptu sa osobom koja je isto tako i voli za ovom. Da je to bezbedno, da to nije ništa loše. I ja mislim da je potrebno to zato što se ljudi u momentu kad se to pokrene, sve osjećaju potpuno da gube kontrolu. I onda, kao da pesma na pesmu kaže, da, to je okej. Okay.
iskupiš kontrolu u ljubavi. Apsolutno se slažem. Jako mi se svidjelo kad ste rekli da je to zapravo predokus edema na neki način i baš lepo objašnjeno. Međutim, neki su, čini mi se, u Korinćanima poslanici, ali možda i nije, možda sam loše shvatio, ali postala definitivno ideja u antici da seksualne odnosi prljaju čoveka, da ga jednostavno čine nesvetim. Možda i neki danas imaju takvu neku ideju, naravno sa pravom osobom u braku i to, ali da li možete da odgovorite na tu neku zamerku da to možda... Znate za John Kelloga da on, recimo, spavao je u odvojenim krevetima sa ženom, nije uopšte ni imao decu, nego usvajao decu. I onda, kako to razumeti? Jeloga. Da. Pa ja sam imao celu jednu propoved u Kelogu, ne bih da o tome pričam. Imao sam je za jednu malu grupu ljudi. Ja njega ne smatram za etalon i čega normalno, uravnoteženo. On je bio genijalac kad je u pitanju medicina, ali njegovi stavovi definitivno nisu bili ono optimalno kako Biblija govori o ljudskom životu, ljudskom iskustvu. Tako da ne bih baš išao u to i 19. vek i tako neću da sad to otvaram i obrađujem. Ali hoću da skrenem malo pažnju na ono što je zapisano u 1. Korinćanima 7. glavi. Vi tamo imate opis gde Pavle govori da je bolje da se ne ženimo i tako dalje. Međutim, kada se malo dublje analizira jedan tekst koji kaže tako mislim da vam je dobro, sad ću parafraziram, ne mogu, treba da se pronađe tačan tekst, da je dobro za ovu sadašnju nevolju. Iz toga neki komentatori zaključuju da to nije bilo redovno stanje u Korinskoj crkvi, da to nije bila neka, nego da je izgleda ta crkva bila pod nekakvim pritiskom ili nekim progonstvom ili ne znam ja. Znači, bilo je... Tako da on njima, praktično on im kaže kao kad bi savjetovao ljudi u ratu koji su. Jel? Nemojte se ženiti sada dok je rat, venčavati, nemojte počinjati porodicu, ali ako ne možete se uzdržite, onda ajde. Ali bolje je da ne, zato što ipak osnivanje porodice, u stvari ne mora čak ni porodice, može bude i samo veza. Ako muškarci trebaju da idu u rat, imali ste onaj zakon u Petoknjižju da valjda ono, ako se neko tek oženio, da ne treba da uopšte služi vojsku sledećih ne znam koliko, jel? Nego da treba da bude kod kuće i tako dalje. Dakle, nije uopšte, rat nije ratno stanje, odnosno takvo vanredno stanje nije vreme za te stvari. Ja ne bih to uzimao na nivou principa. Pavle je živeo, verovatno, samački život, da li neki smatraju bio oženjen, neki smatraju da nije bio zato što mu se žena ne spominje, neki smatraju bio oženjen zato što ne bi mogao da bude, da dođe do tog nivoa u toj jevrejskoj tradiciji, a da nije oženjen. Tako da, šta god da je u pitanju, ja bih ipak, Pavle je bio misionar, to znači da je on non stop bio u vanrednoj situaciji. Dakle, on je to misioniranje, to je neka vrsta rata. To su nezgodne situacije. Čitajte u delima apostolskim, kroz šta je sve on prolazio. Taman posla da ima ženu, mislim, šta bi mu ona rekla za njegovo drugo misionarsko putovanje. Niti bi on imao, čini mi se, tu vrstu hrabrosti da može da kaže ma ja idem u Jerusalim, baš ga briga. Dakle, tačno, on se ponaša kao samac. Tako da ne znam ja sad zašto ljudi generalno ne
Kako je samo pitanje bilo tačno da sam Znači, ja. na taj način su se nekako osjećali svetim. Ako nemaju te Da, odnose, onda su oni da. Da, to uzdignuti. dolazi, to sam već spomenuo, dolazi iz tog platonističkog dualizma i gnosticizma, koji je bio vrlo uticajan u to vreme. Tako da nema veze to sa dakle, biblijskim gledanjem na brak, na ljubav između muškarca i žene, mislim. Ljubav između muškarca i žene je ono što je falilo Adamu da bude srećan. On je takav stvoren, on je stvoren da mu nedostaje, znači Bog ga je stvorio takvog nezavršenog. Dakle, uopšte nije svetija stvar, dakle, nego je samo život koji je oslobođen tog razmišljanja za dvoje i onda možeš da se posvetiš ne znam, nekom drugom poslu koji zahteva tebe celog. Praktično se tad osoba venčava za to drugo, u suštini. I na taj način dostiže celovitost. Ja ne kažem da, ne znam, ljudi koji su se odrekli braka u ime, ne znam, neke duhovnosti, šta ja znam, da oni žive nekompletan život. Ne, ali da su sami, nisu. Nisu. Čovjek koji je potpuno posvećen Bogu, njegova druga polovina u tom nekom smislu da dvoje čine jedan život i Bog lično. Dakle, ima različitih stvari. Celovitost se ne postiže samo kroz brak. Može da se postigne i ovako. Ali ovo o čemu večeras pričamo danas je vezano za tu muško-ženske odnose i kažem, to je čovjek je takav stvoren da jednostavno zajedno sa partnerom doživljava to neko zaokruženje i celovito ljudsko iskustvo iz kog onda može da proizađe i nova generacija. To sam možeš da se slikaš, mislim, sa novom generacijom. Dobar odgovor, slažem se. Međutim, neko bi rekao, i čuju se tako neka razmišljanja, da možda bi brak nekoga usporio baš misioniranju. Jednostavno, to su obaveze, deca, malo je to naporno za nekoga. I onda, i kažu još, e, pa nisu s njim imao ženu, pa šta će meni žena, jel? Ili obrnuto, muškarac. Isus nije imao ženu. Okay. Onda ga posle nalazimo i imamo na kraju Biblije večera svadbe jagnjetu. Isus je jagnjaka. Kakva je to svadba? Kako nije imao ženu? Ja mislim da je Isus za svoju ženu umro. Dakle, i da formira. Znači, samo malo. Samo da se ja isključim. Dakle, i mislim da je to način na koji je on zapravo pokazao u svom odnosu prema crkvi, odnosno prema onima koji ga veruju, je upravo taj da jako puno slika imate da crkva i Isus su jedno, dakle, i da formiraju jedno telo, jedna od metafora koje Pavle koristi da bi objasnio crkvu jeste telo. Jo? Da je crkva telo Hristovo, a da je on glava. Dakle, nije bračna priča, ali jeste ideja jednog tela koju govori, o kojoj govori Adam. Okay? Tako da, i onda na kraju imamo svadbu jagnjetu. Znači, kako Isus nema ženu, samo što ta žena nije žensko. Jo? Ta njegova druga polovina, odnosno druga strana, to je celo čovečanstvo. I opet je bračna slika i pogledajte šta Isus radi za tu svoju drugu polovinu. I mi posle imamo potpuno iste savete koji bukvalno preslikavaju Hristov odnos prema crkvi na odnos muškarca prema ženi. A to je kao što Isus umro za crkvu, tako i muškarci treba da umiru za ženu. Kako sad da objasnim? Znači, tu postoji korelacija, ona je mnogo šira. Dakle, mnogo, mnogo šira. Fantastično, znači veliki je izazov da kažem ipak da mi volimo ženu kao što Isus voli svoju ženu, to je onda baš ovaj, visok nivo, ja bih rekao. Ok, idemo dalje, znači
Da li je seks samo za prokreaciju? Neki kažu to je samo da bi rodili decu, i inače ga ne treba imati. Ili vi se naslažete? Kako je vaše mišljenje? Sad, u pesmi na pesmama, seksualnost je, ne spominje decu uopšte. Znači, pesma na pesmama spominje decu. U redu, ako je, možemo kažemo da u redu još uvek nije, ne znam, oni su tek zaljubljeni, ako pričamo o toj fazi i tako dalje, oni su tek zaljubljeni i vreme im je i tako dalje. Ali suština tog njihovog odnosa i suština te ljubavi, zašto oni ulaze u intiman čin, nisu deca. Sad mi planiramo porodicu, pa ajde sad probam. Ja. Ne, nego oni bukvalno su, ajde kažem da se tako kolokvijalno izrazim, odlepili jednu za drugu. Znači, potpuno uživaju jednu drugu. I seksualnost je ugodna tamo. I ona je... ljubav se vodi radi ljubavi, ne radi dece. Dakle, nije ono u tom smislu nekako, šta ja znam, da je sad samo funkcija naglašena. Nego je baš... seksualnost prati ono što se dešava sa zbog skripta u njima. Ono to prati. I oni se jako dobro uklapaju. I njemu i njoj je to prijatno. Dakle, ne znam, ne znam sad kako to da... Ne znam ko uopšte tako razmišlja. Trebalo bi možda sa takvim ljudima razgovarati, i njihovom načinu na koji vide sebe. Jer to ne može priča o seksu samo zbog prokreacije, znači zbog rađanja dece. To mogu da budu samo ideje ljudi koji su verovatno duboko, duboko ranjeni, slomljeni. Imaju loše viđenje sebe samih. Loše. Da li im se neko rugao ili nisu estetski privlačni ili su doživeli sramoćenje od društva zbog izgleda ili kako god. Sebe ne doživljavaju, znači bukvalno ono sebe pokrivaju, dakle kao u Edenu, dakle otuđeni od sebe samih. To ne može bude zdravo. To nije ono što je edenski ideal. Jeste ono što se dešava nakon pada u greh, da se ljudi odvajaju i da su otuđeni sami od sebe i da se stide sebe i tako dalje i da te svoje polne atribute sakrivaju, ali to nije nešto što treba da kaže, pošto je to tako, sad to je novi ideal, nije to novi ideal uopšte. Mislim, pitajte koga god hoćete, kad se najbolje osjeća. Najbolje se osjeća kad je go, kad može da bude go u svom stanu, da nema ništa na sebi, kad se najbolje osjeća. I pogotovo ako, ne znam, još može da negde u nekom jezeru nasamo da bude, da pliva, da bude skroz. To je osjećaj najveće slobode, da čovjek bude bez odeće, i da bude u reci ili u jezeru ili u moru ili kako god. Dakle, način na koji smo mi stvoreni sam po sebi nije loš, nije sraman. I voditi ljubav zbog same ljubavi nije sramota i nije besmisleno. Odlična poenta, hvala vam puno. Nisam nikad razmišljao te stvari, ali stvarno ima smisla kad razmislim malo bolje. Međutim, kako razumeti komplemente u ovoj knjizi, kada zaljubljeni par daju jedan drugom? Neki su baš onako čudni. Naprimer, kaže, kosa ti je nalik stadu koza što se vidi na brdu Galad. Dobro, to je sad izlizana već fora, to svi pričaju u propovedima, počinju sa tim nekim
komplementima koji su neprijatni, međutim, kako vi shvatate to? A, čekaj, zašto su neprijatni? Šta je tu neprijatno? Ja bih ovako rekao. Znači, ono o čemu pričamo, ta neprijatnost, ajde krenemo od toga. To je ono što ljudi mladi zovu cringe, je li tako? Cringe. Ili ono, kako kaže, transfer blama, kako se ranije to moje generacije govorilo. To je u suštini emocija sramote. I sramota nije urođena ljudska emocija. Urođene ljudske emocije su radost, tuga, strah, ljutnja, iznenađenje i odvratnost. To su urođene. Sramota je društvena emocija, ona se uči. Ona je naučena. I mi osjećamo sramotu, odnosno cringe, zbog ponašanja druge osobe koje je neprijatno i kada kod nje vidimo neadekvatnost, postiđenost, odbacivanje ili neodobravanje društva. I cringe je u suštini osuda tuđeg ponašanja kao smešnog, jadnog ili patetičnog. Šta je u pesmi nad pesmama smešno, jadno ili patetično? To što je on opisao njene zube kao stado ovaca, to je stvar estetike. Dakle, oni su ruralno društvo. To je ono što su imali. Mi bismo danas rekli možda da su ih zubi kao bombone. Jel? Zašto? Zato što je to neka urbana priča. Jel? I mi znamo da nije cringe toliki kad ne nastupi toliki cringe kada tako se neko izrazi. Ovo za stado i to za kula, da ti vratio je kao kula Davidova i šta ja znam, i onda neki to prave karikature od toga, ali ono što je priroda iracionalnog skripta je ta da razum gubi kontrolu i preuzima ga skript, instinkt, zanos. I ko je to doživeo jako dobro razume da sve ono što pesma nad pesmama, što se dešava u pesmi nad pesmama je duboko ljudski. I taj skript nas u suštini ocelovljuje, čini nas celima. Mi nismo samo racionalna bića, nismo samo ona logička hemisfera, jel? Već imamo i tu intuitivnu, estetsku, poetsku, mogli bismo reći proročku, jel? I onda kad skript dođe, on kao da spoji ta dva. I onda razum pokušava da stigne ono što izvire iz njega. Ono što intuicija pokušava da mu, jel, koju nikad nije pokušava. Zato su naše i te ljubavne poezije, naročito muškaraca, toliko nespretne i nekad smešne i tako dalje, zato što je retko koristimo. I nemamo puno radnih sati sa tom alatkom, jel? Recimo, ajde sad da pričamo o Adamu. Bog kad je stvorio ženu, Adam je odlepio. I on je počeo da priča stvari koje ne zna. Recimo, imaš ono, kaže, zato će ostaviti čovjek oca svojega i mater svoju, prilepit će se k ženi svoj, bit će dvoje jedno telo. I ovo je poetski deo teksta. Znači, Adam peva sad. Znači, poezija. Ali šta on priča? Šta konkretno govori? On pominje oca i majku. Koju oca i majku kad on nema oca i majku? O čemu on priča? To nije u njegovom iskustvu, to je izvan njegovog iskustva. I da ga je neko racionalan sa strane gledao intervjuisao, on bi rekao šta je to otac i šta je to majka? Odakle ti koncepti? Jel? Tako da ove stvari ocelovljuju čoveka. Kad se pokrene taj skript, muškarac, ajde sad pričamo iz svog iskustva, evo, on prestaje da bude isključivo racionalno biće, već uključi ovaj drugi deo. Drugi razlog zašto neki stvari su nam cringe ovde, možda zato što ono što dominira pesmom su isečci iz ženskog dnevnika. Njena strana, žena je ta koja češće ima inicijativu u pesmi. I muškarcima može to da bude jako neprijatno.
ženska seksualnost jako neprijatno. Kada počne da isplivava, zašto? Zašto su žene stalno gurane da to sakrivaju, da sklanjaju to, da ne, i onda kada ona procveta, kako kažem, pukne sve to i kada se oslobodi, onda može da bude neprijatno muškarcima. I ona definitivno, ženska seksualnost definitivno jeste neprijatna muškarcima, zato što je dublja, zato što je vatrenija, zato što je zahtevnija. Zahtevnija. Traži više od drugoga. Ženska seksualnost kao da prezadužuje muškarca. Kao da previše traži zauzvrat. To je naš, kao teret, imaš osjećaj da sad tu moraš da vučeš nešto ogromno što ne znaš šta je sa to. Kako da izađeš na kraj s tim. Naročito traži pažnju, naše lično otvaranje muško, jel? Našu ranjivost, to sve ta ženska seksualnost traži. To može isto da bude razlog zašto ovaj, koje su sve gluposti i blamove sebi muškarci priređivali kada bi se kod njih pokrenuo skrik. Makar ona bila na drugoj strani okeana. Kakve su sve komplimente davali muškarci? Šta misliš, šta je nateralo Mika Jaggera da formira Stonce? Ili bilo koji boy band da napuste školovanje i da rizikuju u muzičkoj industriji? Skript. To ih je pokrenulo. I još uvek muškarci danas na ovaj ili na onaj način daju ženama komplimente da su lepe, da su njima lepe, njihovi lepoti. A iz nekog čudnog razloga lepe žene najviše mrze kad im neko kaže da su lepe. I sada tu nastaju ti problemi. Tu nastaju ti problemi. A zašto tako? Zašto lepe devojke ne vole tako stvari? Ja mislim zato što su imali iskustva sa komplimentima onih muškaraca koji su manipulativni i koji su koji su znali kako da taj skript pokreću kod drugih, naročito kod žena, i da to zloupotrebljavaju. Možda je i zbog toga što, ne znam, i žene su postale, čini mi se, mnogo više tough. Dosta liče psihološki na muškarce. Tako da njihova racionalna strana, hemisfera, je uvijek na oprezu. Ne dozvoljava da se to pokrene kod njih tako lako. Ovo je skoro nevjerojatno, znači baš ste ušli u problem, ja bih rekao, to je super. Da, ja bih se složio, ja isto, ovaj, recimo dok sam bio sam, ja sam imam devojku i pre kad sam čitao pesmu, nekako mi je bilo malo cringe, iskreno da budem, a sad kad sam sa njom čitao, nekako baš, uopšte nije cringe, baš je na mesto, ja bih rekao, baš razumem zašto tako izražavaju se, tako da složio bih se, nije cringe uopšte. Zato što je intimna stvar. Znači, onda kad si intiman, onda razumeš, a kad nisi intiman, onda ti je glupo. Sve se na kraju svodi na lično iskustvo. Mi realno ne tumačimo Bibliju iz rečnika i pozadine i šta ja znam, mi je tumačimo iz perspektive, iz prizme onoga kako mi, ko mi jesmo i šta je naše životno iskustvo. To je prizma i što se ta prizma više nekako uobličava da bude Hristu nalik, okay, to više i bolje i dublje razumemo sve te ljude tamo. Odlično, hvala vam puno. Idemo dalje, nećemo još puno pitanja. Dakle, kako se dvoje mladih u vezi trebaju ponašati? Gde su granice u njihovim odnosima? Neki smatraju da je čak poljubac isključivo za brak rezervisan. Dakle, mi kada se upoznajemo, na primer, mi ne treba ništa da pričamo, udeljamo neke komplimente, muvamo se, da kažem taj termin, nego samo treba da racionalno pričamo o teologiji, o ciljevima, o ne znam, običnim stvarima, tako da, kako vi to razumete?
Pa pitanje je nekako suviše matematičko, ne znam sad. Možda zato što studiram to, ali ajde, dobro. Dobro, mislim, opet kažem, svako nas i tumači Bibliju i postavlja pitanja iz svog, svojih jakih strana. Dosta je muško, racionalno, odvojeno od te intuitivne poetske strane. Znaš prirodu skripta. Okay, pričali smo koliko je moćan, koliko je iracionalan. Znaš kako izgleda čitav njegov ciklus i koliko je zahtevna ženska seksualnost. I ovo pitanje bi bilo isto, dakle sad znamo to kako to izgleda i onda pitanje bi bilo isto kao da postaviš pitanje koliko šibica mogu da zapalim u suvoj borovoj šumi usred letnje suše, a da vatra ne postane ozbiljna i završi svoj posao? Razumiješ? Znači, to je sad to pitanje. Ima, znači, evo sad, znači, čuo si za oksitocin. Znači, hormon, zovu ga ljubavni hormon, u stvari to je hormon koji se luči i kod muškaraca i kod žena i utiče na bonding, na zbližavanje, na stvaranje duboke veze, intimne veze. On se luči tokom maženja, grljenja, ljubljenja i naravno seksualnog akta. Znači, pazi, i poljubac i maženje već stvara tu vezu. Znači, na tom nekom hormonskom nivou. I zato kažem da svaka ova stvar ima emotivnu komponentu i ta emotivna komponenta je deo skripta. Način na koji mi smo stvoreni kao biološka bića, mi ne možemo da kažemo, mene mi smo racio, to je to Grci rade. Ja racio i sad, telo nije važno, ne, ne, mi smo stvoreni sa tom biološkom stranom. Dakle, već je zagrljaj dovoljan da se stvori osjećaj duboke intimne povezanosti. Već zagrljaj. I znaš koliko to traje? Ta veza. Znači, zagrliš nekoga. I oksitocin se izluči. Okay? Zagrliš onako, jel? Izluči se, to traje 6 meseci. I to znači da osoba može da se 6 meseci muči sa pokrenutim skriptom koji nije završio svoj ciklus. Znači, nije završio svoj ciklus. Dakle, i muška seksualnost je jednako zahtevna kao i ženska. Zašto svaki muškarac pamti svoju prvu seksualnu iskustvo i prvu devojku? Zašto? Pa zato što to ostavlja traga, hemijskog traga na njemu. Emotivnog traga ostavlja. Mi to ne možemo, mi smo kao, znači ne možeš ti kažeš, sad ja neću to da osjećam, nema šanse to, to ne ide tako. Dakle, jedna od tema u pesmi je duboka patnja kad su ljubavnici odvojeni. Koji je smisao ako je trka maraton, 42 km, koji je smisao da ja trčim 100 metara da vidim kako je trčati maraton. Ja ne kažem, ja znam kako ljudi danas žive i ja samo sada komentarišem i pokušavam da dam perspektivu zašto ja ne kažem, trebaš to, trebaš ovo, ne smeš ovo, smeš ovo, ne kažem. Ja samo govorim ono što sam video, video sam duboku patnju kod ljudi koje jako volim. Kada se to pokrene i onda se prekine. I to može da traje, to traje mesecima, može da traje godinama. Raskidi danas su kao razvodi. Na emotivnom nivou ništa drugačije nije. Raskid od razvoda. Jedino što nema onog ružnog dela razdvajanja imovine, ali emotivno je to cepanje. I to se jako puno rizikuje i zato treba
Znači, kažem, dakle, ljudska seksualnost je jedna prelepa stvar, ali ozbiljna i zahtevna, traži posvećenost. Nažalost, kultura prikazuje ljudsku seksualnost kao neku vrstu, ono, džim, jel? Fiskultura. I ja ne znam, znači, ne postoji ništa opasnije nego predstaviti nešto ozbiljno, nešto što je jako ozbiljno, kao nešto što je, aj, nema veze. Znači, od seksualne revolucije pa do danas, od 60. godina do danas, seksualnost je, ljudska seksualnost je toliko ispritiskana i toliko pod naponom i pod veliki... seks se koristi za sve, znači i za manipulacije raznog tipa, za prodaju, znači za, u svemu se koristi to, da privuče pažnju, nebitno. I vi jednostavno imate na tom polju pakao, pakao. Tako da, ne znam, ja mislim, ona tamo kaže, Pavle, bolje ženiti se nego se upaljivati, da se pokreće taj skript pa da se zaustavlja, da se zapali plamen da bi se gasio, nekako mi se čini kao baš ogroman problem, veliki, veliki napor, veliki napor, puno energije se tu troši. S druge strane, ja razumem pod kakvim pritiskom mladi žive i ne znam šta da kažem. Stvarno ne znam šta da kažem. Da, ali međutim, za nije bolje onda da budemo na distanci i onako nikakvi odnosi, kao što sam rekao u primjeru, nema nikakvih maženja, poljubaca i tako dalje, i onda kad bude brak, e onda ćemo da pokrećemo emocije, tako da, znači, do tad čisto na distanci da ne bi pokrenuli se ti skripti, kao što kažete, i onda budemo bezbedni, jel tako? Gle, znaš kako je to ranije regulisano? Ranije nisi ti mogu tako ideš pa biraš pa ono, niko ne postavlja pitanje, ma jo, kako to je bilo ranije, se porodice su se dogovarale. I to je bilo opasno. Znači, način na koji se prosila devojka, ona ima braću. I ta braća, ako im se ne svidi miraz, onaj koji prosi, on može da ostane bez glave. To su običaji bili na Bliskom istoku, vekovima. Znači, to kažem, znači, ljudi nisu to stvarali, te kulturološke norme iz nekog hira, nego baš zato što su prepoznali da je seksualnost ogromna stvar, da je rizična i da to s time treba, i da mladi ljudi, kad oni postanu, kad vi vidite da on krene, oni to postanu, bre, još nisu punoletni. Znači, još nisu punoletni, počinju da rade hormoni i tako dalje. Ne može neko sa 16-17 godina. Zato je porodica se mešala, zato što ovi više ne znaju još uvijek šta je levo, šta je desno. I naravno tu taj patrijarhalni sistem ima svoje mane i tu je bilo užasnih zloupotreba i gde su se devojke davale zbog bogatstva, ne zbog ljubavi i tako dalje. Znači, to je bilo, sve je bilo strašno. Isto tako zloupotrebljeno. Znači, nije to, ali sama ideja da neko drugi ti pomogne u tome nije bilo loše. Mislim, nije bila bezrazložna, zato što se radi o ozbiljnoj stvari. I radi se posle o ozbiljnim posljedicama ako stvar ne uspije. Tako da, ne znam ja koji bi savjet bio, šta je bolje, šta nije bolje. Znaš, teško da ćeš ti uspeti da, znaš, kad si s nekim u vezi danas, ne znam, ja nisam čuo da su se ljudi uspevali da, ne znam, održe tu vrstu distance, da ne mogu se zagrleni, da se poljube i tako dalje, nisam čuo. Međutim, uvijek je lakše imati neki spisak stvari koje smemo i ne smemo i onda to... A znam ja to, pa ja te spiskove mrzim, mislim, organski, tako da, da.
Ne može Da, žao. život u spisak. Ok, da li možete još samo malo da se vratimo za temu koja je izuzetno tabu tema u današnjem društvu, ali ajde progovorimo što da ne, znači vezano za pornografiju i masturbaciju, kako to utiče na nas kao ljude u našim odnosima, da li je to uopšte poželjno i tako dalje? Pa sad, za masturbaciju to, ajde, neću komentarišem, ima oprečnih mišljenja, ali kad je u pitanju pornografija, imate, ja mislim, konsenzus da je to zlo, znači neviđenih razmera, jer ajde sad to što stvara zavisnike. Ja mislim da je Jordan Peterson prokomentarisao, kaže, ono što danas jedan 13-godišnjak može da vidi samo preko svog mobilnog telefona, kad je u pitanju, govorim sad o muškarcima, kad je u pitanju ženska lepota, znači ženska lepota najintimnije, znači najintimnija ženska lepota, kaže da to nikakvi carevi, nikakvi vladari, nikakvi imperatori nisu imali tu mogućnost tokom istorije. Nikad. Toliko lepote da može da apsorbuju njegove oči za... Jel, i to menja ljude. To menja ljude. I onda šta se dešava? Znači, stvaraju se predstave šta je žensko telo, šta je seksualni akt. Stvara se određeno mišljenje, oblikuje se mišljenje, način razmišljanja, kako to treba da izgleda, i onda su ti zahtevi u vezi postaju bolesni. U stvari nisu bolesni, nego dolaze iz bolesne sredine gde su momci, uglavnom momci, ali i devojke isto, učili o ljudskoj seksualnosti iz pornografije, iz jednog užasnog, ružnog sveta u kome nema, koji je lišen svake nežnosti, koji je lišen intimnosti, gde se intimnost prodaje, gde je nasilje i kažnjavanje i vrlo često prezir glavna stvar, potčinjavanje, dominacija, dakle, puno, puno prezira dakle, sama priroda tog pornografskog načina prikazivanja svega toga je takva da tu nema intimnosti i lepote, nema onoga o čemu se pišu pesme u pesmama, nema te čežnje jednu za drugim. Oni, ljudi to ne vide. Jedino što vide su dva lepa tela ili kakva god. I onda iz toga, mislim, nigde nema ono, ej, nemojte, mislim, čak i da ima ko bi to čitao i, mislim, obraću pažnju na te stvari. Dakle, stvar je da pornografija ostavlja dubok trag i menja psihu čoveka, naročito mladog čoveka koji još uvek se formira. I mislim da su, čini mi se, i veze u krizi upravo i zbog toga što je pornografija toliko prisutna. Ok, u kontekstu te krize, koji su vaši generalno neki savjeti koje možete da vidite iz Biblije generalno, ne mora biti samo pesma nad pesmama, za uspešnu vezu ili brak za 21. vek? Pošto ovo je knjiga pisana pre koliko, više od 2000 godina, a mi smo danas u nekom drugom vremenu, kako da nam ova knjiga pomogne u suštini? Pa, knjigu su pisali ljudi koji su živeli u jednom drugom vremenu. Mi to vreme nemamo sa sobom. Ne govorim sad samo istorijski, nego mislim i na, naročito mislim na taj emotivni razvoj. Ljudi tog vremena su emotivno sazrevali onda kad je trebalo. Jako puno njih je još pre 20. bilo spremno za brak i posvećenu vezu. Dakle, znači, posvećen život jednom, znači, pre 20.
Mi to danas nemamo, ajde sad, kod muškaraca, muškarci počinju da sazrevaju za tu posvećenost negde u 40. godinu. 40. godinu. Žene isto imaju problem, samo što njih, one imaju nešto se zove biološki sat. Imaju taj majčinski skript. Njih to tera da razmišljaju ozbiljnije od muškaraca. Jer one znaju da u momentu kada budu postale majke, njima treba neko ko će da ostane s njima. I onda besomučno traže. Nažalost, mi živimo u svetu u kome je jako teško naći zrele, pa i jedne i druge, muškarci i žene. Tako da ono što je moj neki savet jeste na prvom mestu emotivno sazrevajte. Emotivno sazrevanje može da se dogodi dok muškarac ozbiljno se posveti duhovnosti. Tu može da bude priprema jer Bog to sazrevanje duhovnosti je vrlo nije šetnja parkom, dakle veliki je izazov i čovjek tu počne da sazreva i da upoznaje sebe i da upoznaje Boga i tako dalje. Druga stvar, znači emotivno sazrevanje, druga stvar, prepoznajte i uočite i prevaziđite svoju ličnu narcisoidnost. Narcisoidnost je u suštini emotivna nezrelost. Narcisoidni ljudi na emotivnom nivou, oni su na nivou deteta od 11 godina. Maksimalno. Okay. Znači, to je ono ja i moje i meni treba uteha i meni treba pažnja i meni treba, dakle, to je to. I neke fantazije o velikom uspehu koji će dođe, padne s neba i šta je znam, znači, to je sve, I onda naučite šta je ljubav, a to je ono što smo pričali, respekt, dobra volja i investiranje sebe u tuđi proces. I to je sve uzajamno. Dakle, ti ljudi koji su pisali Bibliju, ja sam sad ovde, nisam izdvojio ni jedan tekst, zato što u suštini cela Biblija govori o te dve stvari. Ovo što sam rekao, emotivna nezrelost, narcisoidnost, to je ta sebičnost koja se vidi odmah nakon što su ovi jeli sa tog, vi tačno vidite, počinju da optužuju jedni druge i da, a ljubav, to je ispunjenje Božijeg zakona, to je ono što, ali treba naučiti šta je to. I to počinje od 10 zapovesti, onih 6 zadnjih, on kaže, ej, nemoj, respektuj tuđi život, respektuj brak svoj, odnosno drugu osobu koja je vezala svoj život za tebe, respektuj svoje roditelje, respektuj tuđe imanje, respektuj tuđu čast, ono kad kaže, nemoj da lažeš, da svedočiš lažno i tako dalje, respektuj tuđe dobro ime. Dakle, sve to govori o tome, o tom procesu. A onda se dobra i volja javi, onda ljubav sama poteče. Jer mi smo za ljubav stvoreni. I kad je Bog u čoveku, on je ljubav, čovek ima odakle da voli. Jednostavno, mi se onda samo otvaramo i onda blagosiljamo jedni drugi. To je, mislim, ovde jedno od pitanja koje si mi poslao je ovo, savet za one koji su trenutno samci, koji traže partnera, gde mogu da nađu pravu osobu za sebe. Ja mislim da je vaša generacija u jako teškoj situaciji. Vašu normalnost je od rođenja oblikovao internet, društvene mreže, a to je sve puno bolesnih ljudi. I puno, kako kažem, način na koji to ispoljavaju je takav da ne možete, on može da bude bolestan kogod hoće, on neće biti kažnjen. Zato što nije fizički prisutan. Može da uvredi bilo koga kako god, najgore, najcrnije. I apsurd u vaše vreme dostiže vrhunac. Mi živimo u svetu kada niko ne sme da definiše šta je to žena. Zato što je
levičarska priča toliko intenzivna, toliko je sada taj feministički pokret uništio žene, uništio ženstvenost. Da ti sad imaš, muškarci su toksični samo što su muškarci. A žensko je ako postaneš korporativna ajkula i onda žene, jel, bukvalno ono, su sebi natovarile nemoguću situaciju. A narcisoidnost je na nivou globalne epidemije, zbog interneta. I samo pitanje gde da nađem za sebe partnera otkriva problem. Gde da nađem za sebe? Jel? Moj odgovor je kad svako bude postavio drugačije pitanje, kako da ja budem pravi partner, kako da ja postanem ličnost koja u sebi ima ljubav, emociju, kapacitet da blagoslovi svojim prisustvom i svojim životom onoga koga voli. Šta ja imam u sebi što može da obogati tuđi život? Mislim da bi se partneri javili za takvoga, niotkuda bi se javili. Naravno, to mora da bude obostrano da bi moglo da opstane. Ali ljudi koji su razvili to kod sebe, oni će i umeti da prepoznaju ko zna da voli zauzor. Eto, to je. Ja sam zapanjen, znači, nije što je emisija, nego stvarno ja svaki ovaj odgovor moram da kažem da je potpuni jako dobar, tako da hvala puno, stvarno onako od srca. I evo za kraj jedno pitanje, pored svih ovih problema neki se pitaju, pa da li će biti brak na zemlji? Kako pristupiti sa tim ljudima koji se bore sa takvim pitanjima spekulativnim i tako dalje? Misliš da li će biti brak na nebu? A, da li će biti brak na nebu? A ja sam imao jedan... Moj problem veliki je što ja ne mogu da ćutim nekad. bila je jedna grupa u jednoj crkvi koja je tako rekla, kaže, mi nećemo da se venčamo zato što ovde ne može nađeš pravog partnera i idealnu osobu, nego čekamo nebo i tamo ćemo. I onda sam ja rekao, ljudi rekao, džabo čekate nebo, zato što na nebu neće biti brakova. Kako neće da bude brakova i tako dalje? Pa rekao, pa Isus je rekao Mateju, 22. glava, kaže, varate se, ne znajući pisma, ni sile Božije, jer o vaskrsenju niti će se ženiti, niti udavati, nego su kao anđeli na Božiju na nebu. Ja ne mogu da zamislim nakon tih reči da je brak neka večna institucija u tom smislu porodica. U Novom Zavetu je uveden jedan novi koncept, a to je Božje domaćinstvo. Božje domaćinstvo. Imaš u Efescima, u drugoj glavi 19. stihu, ja sad ovde čitam iz jednog drugog prevoda, kaže, stoga dakle više niste stranci i došljaci, nego sugrađani svetih i ukućani Božiji. Tamo ja mislim da kaže kod Vuka domašnji Bog. Ali to je ono household of God. Znači, njegovo Božije domaćinstvo, vi ste deo Božijeg domaćinstva. Imate i u 1. Petrovi 2.5 kaže i vi kao živo kamenje zidajte se u kuću duhovnu. Dakle, kao da postoji, kao da ono što je budućnost jeste da niko od nas nije otac ni majka, da nije glava neke porodice, nego da smo svi deca i da imamo oca jednog. Dakle, da je to jedna porodica. Dakle, da je čovečanstvo jedna porodica, a ne više odvojenih porodica, koje svaka ima svoju kuću, nego imamo jednu kuću. Kaže, mnogi su stanovi u kući oca mojega. Dakle, mi idemo u jednu kuću. Ja. Neki ljudi kažu, a ja ću da imam svoje, kao tamo ima, piše, ne znam, imat ćemo mansions, ove, jel, kuće neke odvojene. Ne, ja mislim da će to biti jedna kuća, jedna porodica, jedan otac i svi mi ostali deca. A ne očevi, majke, babi, dede i ostalo. Ja mislim da će ta vrsta odnosa da bude prevaziđena. Da je to nešto što je ovde. I to, meni je drago što
ljudi misle to o porodici, da je porodica tako jedno mesto koje bi volio da bude preneseno na nebo. A ona će biti, ali neće biti tako iscepkana, nego će bude proširena. I zato, ja mislim, i zato Isus insistira na tome da svako je moj bližnji, svako je moj brat. Zašto? Zašto on već usađuje taj koncept u ljude koji će da idu i da budu deo jedne realnosti koja podrazumeva da je svako moj brat. Da je svako, u stvari brat, neće biti to, nego ja mislim da ono što je budućnost jeste da neće biti tih polnih razlika. I da ono što mi danas kažemo svojim ženama, sestrama i tako dalje, pogotovo patrijarhat, to je meni strašno, kada doživljavaju žene kao niže, ono, kao što je rekao taj njihov katolički teolog Tom Akvinski, da su žene loše začeti muškarci. Dakle, meni je to strašno, zato što ako je budućnost takva da niti će se ženiti i udavati, nego su kao anđeli Boži, dakle svaka ličnost, bilo da je muška ili ženska, znači ona nastavlja dalje potpuno jednako egzistenciju. Ne znam kako će oni koji su nipodaštavali žene, kada ih budu videle sebi ravnima, jel, u tom budućem proslavljenom telu, kako će ih pogledati u oči, kada ih Bog bude bio izjednačio i tako. Tako da, dakle, znači da budemo deca svi u jednoj kući, u jednoj porodici, u jednom domaćinstvu Božijem i da imamo svi jednog oca. A ne, ovo je od onog, ono je od onog, ne. To šta je, dakle, način na koji je to prikazano u Bibliji, kako će da bude, to sve govori o jednom jedinstvu koje mi ovde ne poznajemo, gde se svi pojmovi podižu na ne znam koji stepen. Okay, i doživljavaju svoje ostvarenje na jednom nivou koji je za nas ovde nezamisliv, zato što ono što nam nedostaje upravo ovo o čemu smo pričali. Narcisoidni smo, sebični i ne znamo šta je ljubav, ne znamo šta znači voleti. I kad voliš, pa ti si u kontaktu onda sa svima, onda si ti jednostavno ono, srce ti je toliko da u njega može da stane ceo svet, čak i neprijatelj. Znači, to su ideali o kojima Hristos govori i koji su u stvari naše budućnosti, to je ono što nas čeka. A ne, moja porodica i baš me briga, to nema ništa. Ta srpska varijanta neće tamo proći. Ovi ljudi ovde kod nas, oni to samo šta je moja porodica i o tome brinu. Ništa drugo ih ne zanima. Ništa ih ne zanima. Koliko do svog plota, to je to. To neće. Taj mentalitet neće, ne može da opstane. Super, da li možemo reći na kraju da braka neće biti na nebu, ali bit će nešto možda mnogo bolje od braka? Pa da, bit će porodica. Da, bit će porodica. Super. I neće biti taj seksualni element, dakle polni element, više nema to. Jedan čovjek mi rekao, i slažem se s tim mišljenjem, on kaže, kakva bi se deca onda rađala iz takvih odnosa? To ne bi bila deca koja imaju isto iskustvo kao mi. Ja mislim da tad više neće biti tog umnožavanja i tako, nego će ljudi svoju potrebu za porodicom ispunjavati u tom ogromnom sveopštem zajedništu. Ja mislim da će to sveopšte zajedništvo biti dovoljno, sasvim, sasvim dovoljno. Apsolutno slažem se. Jedan teolog Rodriguez rekao je da brak jeste u početku dat sa svrhom, kaže da napunite zemlju, tako da mislim da se to lepo uklapa. Tako da, evo, privodim polako kraju. Ja bih na kraju pročitao jednog doktor Marko Višić, on je komentarisao celu knjigu Pesma nad pesmama i kaže on da je ovo najčuvenije pesničko ostvarenje posvećeno ljudskoj ljubavi, ne samo u hebrajskoj, već u svetskoj književnosti, koje je vekovima vršilo i nastavilo da vrši neizmeran uticaj na ljubavnu poeziju širom planete. Jedan jako onako moćan opis, ali eto, da li se slažete da je onako pesma nad pesmama jedan od tako najmoćnijih
Da, ako je Biblija takva knjiga koja je svetski i istorijski bestseller, onda naravno da je njena moć i uticaj. Mislim, ajde, razmišljaj samo o tome. Uticaj to dvoje mladih koji su pisali to u svom dnevniku ili šta god, okay, i opisivali iskreno svoju ljubav. Kako je to lepo, kako je to veliko da neko onda kaže za te, možda oni nisu ni znali ko će to sve da čita, i ali koliko je to lepo kada onda znate da je to nekoga oplemenilo. I ja mislim da je to možda i ohrabrenje za svakog mladog muškarca i mladići i devojku, da bude slobodni, da budu slobodni u njihovoj ljubavi, da se ne stide toga, zato što naravno uz normalne ograničenja, kad je pitanje intimnost u javnosti, ali da pokazuju javno da se vole i da je ugodno jedni sa drugima, to raduje normalne ljude. To raduje normalne ljude. To samo bolesne ljude može da sablažnjava, skandalizuje i da iz njih izvlači, ne znam, osudu ili šta god. Ali normalne ljude, žene koje, i muškarci koji su stariji, koji vide mlade kako se vole njima, oni mogu mirno da odu na počinak. Zato što znaju da će biti sledeća generacija, zato što znaju da će da zemlja neće opustiti, zato što znaju da, to za što su se oni borili i da sakupe i da tako, da će to neko imati da nasledi, nekome će to biti blagoslov i tako. Tako da, kažem, svima koji su zaljubljeni, volite se slobodno, zato što to normalne ljude raduje. Raduje. Odlično. Evo, ja se bojim da odem emisiju zato što svaki naredni komentar je baš onako zlatan, tako da stvarno sviđa mi se i sve ono Amino. svaka čast. Uglavnom, da, Joan Davidson je rekla za ovu knjigu da je najveći dokaz nadahnutosti ove knjige to što je ona zapravo našla se u kanon, jer to ljudi nikada ne bi stavili u kanon, da se oni pitaju. To je samo Bog mogao da stavi u kanon, inače nikad ljudski Opet mozak ne bi kažem, stavio. Da. preko nekih normalnih ljudi koji su u tome videli Božji duh, iako se Božje ime da li spominje ili ne. Znači, imate normalne ljude koji mogu tačno da vide, da osete šta je zdravo. Ovo je zdravo. Zaljubiti se je zdravo. Voleti svog partnera je zdravo. Ajde da ne pričam sad o hormonima i svim tim stvarima, procesima. Živite život koji propagira feminizam i ovaj mačoizam i tako dalje. Kad dođu 50. vidjet ćete kako izgleda usamljenost kad nema dece. Kad nema dece, kad počne da otkazuje ovo ono, kad se javljaju zdravstveni problemi i šta ja znam, kad nemate kome da ostavite svo blago koje ste sakupili, nemate kome da ostavite. I onda shvatite da ste živjeli život stisnute pesnice i živjeli ste život narcisoidnosti i usmerenosti samo na sebe i ostali ste sami. I ta samoća ima dubok eho. Odzvanja kao hodnik u čekaonici kod lekara. To je užasno. Moram da razmislim sam malo Da. kada ste govorili. Znači, sad sam se bacio razmišljanje. Ali da, evo, polako odjavljujemo. Evo, možete li samo reći za kraj gde mogu da vas vi prate? Vi imate sad novi YouTube kanal, Preumljenje. Ja Jeste, promjenjenje na sam... YouTube-u i malo sam izašao i na ovaj TikTok, tamo su uglavnom svi sa shortovima, tako da samo ukucajte promjenjenje i izaći će vam sve što treba. Odlično. Doktor Lukiću, hvala vam puno što ste izdvojili vreme da pričamo o ovako jako važnoj temi i nadam se da su mnogi naučili
nešto iz ovoga i izvukli neku korist. Tako da hvala vam što ste bili i Nemam čemu, nemam čemu. veliki pozdrav.